li kroz osnovno obrazovanje osnov pismenosti, širili ste svoje znanje u srednjoj školi, a ovdje ćete steći potrebne znanja i veštine koje će vas opredeliti za ono šta ćete raditi u životu. Sigurna sam da ukoliko budete vredni, radni, marljivi i dostojanstveni, opravdat ćete svoje prisustvo, steći ćete dovoljno znanja da budete konkurentni na tržištu. Došlo je vreme kada možemo s pravom reći obrazovanje je moć. Došlo je vreme kada morate znati ono što radite. Prema tome, sigurna sam da ste svi danas ovde prisutni svesni toga i da ćemo zajedno u narednom periodu, odnosno u narednim godinama, doći do svih onih potrebnih znanja koja su nam danas neophodna, ne bili se ostvarili kao vredni radni ljudi. Ja ću danas uručiti prvo rangiranima na listi indekse, a ono što želim da vam kažem jeste da u ovoj školskoj godini na tri odseka, odnosno na tri programa na kojima škola ima vaspitače, inženjere poslovnih informacijalnih sistema na osnovnim strukovnim studijama i na master strukovnim studijama vaspitače, upisujemo 108 studenata. Škola postoji od 1920. što znači da ste vi 103. generacija polaznika, odnosno brucoša, studenata u našoj visokoškolskoj ustanovi. Smatram da niste slučajno danas ovde, da ste se dobro raspitali i da je kvalitet obrazovanja upravo naša referenca zbog koje smo danas svi ovde. Još jednom vam želim puno uspeha u radu, a mi ćemo se truditi da na tom putu ovladavanja svim neophodnim znanjima i veštinama budemo zajedno sa vama i da damo svoj maksimum, ne bi li vam olakšali upravo taj put da dođete do onoga što želite. Obrazovanje će vas rangirati dalje u životu.